Ćao ljudi, u ovom videu vam pokazujem kako sam organizovala bullet planner za 2022. godinu. Ovo je bullet planner od 140 listova. Ovdje još nisam stavila ništa, stavit ću ovih dana, imam još fore do nove godine. A verovatno će mi stajati vision board neki. Ovo je mesto da napišete svoje podatke, to je broj telefona, ako neko nađe vaš planer da može da vam ga vrati. Međutim, pošto snimam video, neću upisati sad ništa. Zatim pen test. Uglavnom sam već sve stvari kojima pišem testirala, ali samo da vam pokažem otprilike šta znači. Znači, kada nabavite neku novu olovku ili boju, obojite i napišete nešto. I proverite koliko brzo se suši, da li probija i napišete kojom olovkom ste pisali. Ovo što ja sad koristim je Uniball Eye Ultra Micro. Ima ovaj zlatni znak ovdje. Ona je tanja, postoji od 0,5, to jest gdje nema ultra mikro, nego samo mikro. Ovo je 0,38. Zavisi od ugla pod kojim pišete i brzine pisanja, pa nekad bude tanja, nekad bude malo deblja. Ona piše pod više uglova i zato je volim, zato što mogu da pišem skroz kosu, kako ja inače prirodno pišem, a mogu da pišem i ovako. Za razliku od nekih koji uglavnom očekuju od vas da pišete ravno, ali ja ne pišem, nije mi prirodno da pišem ravno, tako da ovo mi je najprirodnije za držanje u ruci kad pišem. Jedina mana je što se malo sporije suši, to jest ako se desi da napišete nešto i navratite pažnju, preklopite na sljedeću stranu, može vam se desiti kao meni ovdje, da se pojave male tačkice jer se preklopilo, ali i dalje najviše volim, samo kažem da je to mana. Zato možete da testirate bilo koju drugu boju koju želite da koristite u planeru, recimo brush. Možete napišete šta je. I onda kada okrenete na drugu stranu, provjerite da li je probilo, da li je imalo neke tragove. Meni nije ovo i dalje od ovoga što se preklopilo, nije pravila boja. Tako da ova boja je bezbedna za korištenje u planeru. Mogu da bojim s njom, mogu da crtam s njom, mogu da samo podlačim s njom. Šta god, uglavnom, šta god budem radila sa njom, znam sigurno da mogu bez opasnosti jer sam je probala. Ako potrošite ovu stranu, možete neku od posljednjih strana da uzmete za pen test. Zatim, za ove strane koje sam već ispisala, napravila sam sadržaj. To je zgodno kada, pogotovo kada dođete do, ne znam, sredine godine, pa treba da nađete određenu stranu, lakše naći pomoću sadržaja. Napravila sam unutrašnju stranu, to je naslovnu stranu za 2022. Tako što sam samo napisala naziv godine, je mali citat za mene lično, pošto je ovo moj planer. Ukrašavala sam ga onako kako ja želim da ukrasim sljedeću godinu. Tokom godine ću praviti gomilu šarenih ideja, ali u mom ću verovatno sve praviti ovako jednostavno. Ovo mi je čak najšarenija strana do sad. Ovo su samo stikeri neke koje volim, koje sam iskoristila. Sljedeća strana je Future Log. Ovdje je kao kalendar i to za 12 mjeseci. I onda ovdje dole imate mjesto da napišete neke važne stvari i događaje za taj mjesec. Nema puno mjesta, znači recimo rođendan, odmor, godišnjica, tako nešto. Ovo je malo dosadno pisati, ali sam treba da vidite koji dan u nedelji je prvi i onda krenete od prvog i popunjavate do dalje i onda proverite povremeno da li ste, imate kalendar na telefonu da proverite. Također, ako ne želite da pišete sve ove datume, možete samo da napišete tipa 5. rođendan, 7. rođendan, je tako nešto glavno, i da onda ostavite, da nemate kalendar, nego da samo upišete bitne datume. To je opcija ako vas mrzite da pišete brojeve. Onda dok pišete brojeve možete da gledate neku seriju ili nešto, tako da u suštini dosta oko trivialna aktivnost, ne zahteva puno mozga, samo da vidiš koji je dan početak, tipa subota je 1. januar i onda kreneš u subota i samo pišeš 31 dan. I onda se zezneš u februaru, zato što si gleda seriju, ali nema veze, imam samo 2 dana više, sve ostalo je ok. E sad, ovdje sam pisala ciljeve, mislim da je ovo malo neobično odnosno na to kako ljudi obično pišu ciljeve, obično ljudi samo napišu listu kao spisak. Ja sam ih podijelila na
ovaj kao glavni deo koji su neke ozbiljni ciljevi i ovo je lista nasumičnih želja, tipa šta poželim da kupim, pošto ja nemam puno tih želja u stvari tokom godine. Skontala sam da mi ne treba na mesečnom nivou i da mi je ovo dovoljno da napišem koji film želim da gledam ili, ne znam, želim da kupim fotelju. Mislim da ovdje imam mesta za celu godinu, pošto prosto nemam nešto posebno da želim, svejedno. I retko gledam filmove i ponekad eto neku seriju pogledam. Tako da mislim, ovo će meni verovatno pokrijeti celu godinu. Vi ako vam treba više, možete da odvojite više strana, možete da podelite lista serija, lista knjiga, lista filmova, ako ste dosadni kao ja, ovo vam je dovoljno. A ovo su ciljeve. Sad, ovo moram malo bolje da objasnim, mislim da možda nije jasno kako se koristi, ali podelila sam na 4 glavne stvari koje treba da radim. Ubacila sam YouTube, pokušat ću da snimam više videa. Znači, glavni cilj, recimo, stavit ću nešto što je možda lakše za objasniti. Recimo, imate prijemni. Cilj je da upadnete u neku školu. Znači da položite prijemni. Možete da podelite ovaj cilj, recimo u prvom kvartalu. Znači prijemni se recimo polaže u julu, znači to učit ćete prvi i drugi kvartal. Šta znači u stvari kvartal ako ne znate? Kvartal je period od 3 meseca. Recimo prvi kvartal su januar, februar i mart. Drugi kvartal su april, maj i jun. Znači vi treba da učite za ovaj prijemni, možete da kažete u prvom kvartalu ću da pređem sve. Prelazim prvi put, a u drugom kvartalu ćete reći prelazim drugi put. Ili ćete da podelite koje lekcije u kom mesecu radite. Kako god. Recimo da je neki prijemni koji treba da pređete dva puta, znači da ova tri meseca iskoristite pređete prvi put, a ovdje pređete drugi put, plus nešto što vam je teže išto. Nešto teže što. Teško mi da pričam i pišem u isto vrijeme. Znači, nešto teže što vam nije išlo dobro prvi put, možete da pređete opet. I tako za svaki cilj, ako ih imate manje, ako ih imate više, napravite samo više mesta. E sad, recimo, ovi prijemni ne biste imali ništa da radite u ovom i ovom periodu, što je okej. A neki cilj će vam trajati duže, neki će biti za cijelu godinu, neki će biti samo prvi kvartal, pa nećete imati ostale kvartale. Uglavnom, ja sam skontala da meni mnogo bolje funkcionišem, mnogo bolje shvatim šta treba da uradim, ako mi nije cilj pa kao za celu godinu, nego ako ga podelim na manje delove. Prvi kvartal je ti isti ciljevi podeljeni na januar, februar i mart. I opet ću koristiti primjer prijemnog. Znači prijemni, ovo su samo primjeri, zato pišem grafitnom, i onda ću posle izbrišim, napišem svoje. Recimo prijemni, imate 18 lekcija i onda prvih 6 lekcija u januaru, drugih 6 lekcija, znači od 6 do 12 u februaru i od 12 do 18 lekcija u martu i onda u drugom kvartalu sve ovo ponavljate i tako podelite za svaki cilj koji imate. E sad, ovo je također nešto što sam napravila, a što nisam viđala drugde, pa ću da vam objasnim kako sam zamislila. Ovo je lista rutina. Ne znam što nisam napisala naslov, zaboravila sam. Lista rutina za prvi kvartal, to jest januar, februar i mart. Ovdje ima ukupno 90 malih kockica, zato što januar ima 31 dan, februar ima 28 i mart opet ima 31 i to je ukupno 90. To znači, ići ću verovatno na dole i svaki dan kada uradim nešto iz ovog, znači ovo je cilj i napravit ću neku rutinu. Tu rutinu ću ispisati ovdje, kao šta mi je konkretno rutina, šta su pravila, tipa treba da okačim sliku i ne znam, video i još nešto na profil za planere i onda ću ovdje štikliram svaki put kad to uradim. Znači, ići ću na dole zato što će mi onda biti prirodno da je ovo januar, da je ovo februar i da je ovo mart, to jest ovdje će biti 30 dana pa će mi ovo biti prvi dan 31. januara, ali to nije bitno jer će okvirno biti januar, februar i mart, pa ću znati u kojem mjesecu sam kad više uradila stvari. Ono što sam zanimljivo vidjela je oznaka kada nešto nisi uradio, a nije bila tvoja krivica, tako da ću vjerojatno da uvedem oznaku koja znači nisam uradila, ali ne zato što nisam htjela i nisam mrzela me, nego zato što se nešto desilo pa me spriječilo, a drugu oznaku za kad nisam. Recimo, moguće da ću da štiklinom ako sam uradila,
da ću staviti tačkicu ako nije moja krivica, nešto se desilo. I ovo ako jeste moja krivica, ako ja nisam uradila iz nekog razloga. Uglavnom, to će mi pomoći da na kraju 90 dana vidim kakve sam rezultate imala zahvaljujući tim rutinama. Možete da stavite za različite stvari, možete da stavite za treninge, recimo, za pijenje vitamina, za nešto što pokušavate da unapredite. Možda učenje jezika, možda želite da učite jezik i onda štiklirate svaki dan kad ste učili jezik i onda na kraju 90 dana da vidite da li ste položili, možda postoji neki test koji možete da položite, da vidite kako ste naučili. I ovde su mi pravila za nedeljne rutine, to jest neke stvari koje radite recimo ponedeljkom ili samo utorkom ili sredom, recimo možda četvrtkom idete u poštu, možda sredom čistite detaljno kuću ili subotom, možda nedeljom pravite hranu za ceo mesec, što god. Možda ako trenirate, možete upišete kog dana trenirate ruke, kog dana trenirate noge ili kako već to ide. To znaju ljudi koji treniraju. I ja imam običaj da kad uvodim neku rutinu napišem šta tačno treba da uradim. Tako da ovo mi je uputstvo za ovu stranu, zato što ovde nije bilo mesta za uputstvo. I krećemo na januar. Znači, ovaj prvi deo je uvodni deo. I onda je ovo sad januar. Za januar sam koristila zimski set da ukrasim samo u naslovnu. Vidjet ćete da sam baš jednostavno ukrašavala. Nigde nema nekih... Kao oni snimci kako sam pokazivala razne ideje, u mom planeru ću da koristim jednostavne ideje. A kad budem snimala ideje za vas, koristit ću neki drugi planer koji imam i gomilo za snimanja, tako da koristit ću nešto drugo za snimanje, tako da ćete tamo vidjeti neke šarene ideje i svašta nešto, ali za moj lično, nekako meni lično, više prije kad je ovako potpuno jednostavno. Koristila sam za dekoraciju samo zimski set, jer mi se slaže, sve mi se slaže, u zimskom setu se sve slaže. Tako da, ovo je zimski set za zimu. Napravila sam mini januarski raspored, ovo će mi biti dovoljno. Ako nekog dana imam nešto više da napišem, recimo 18. se nešto dešava, mislim ne dešava se stvarno, ali recimo da imam 18. nešto, napisat ću ovde 18. pa ću napisati šta konkretno ako mi treba više mesta. A ako mi ne treba više mesta, tipa zubar, može da stane i ovako. Ovo je brain dump za... Sklonit ću kada se bolje vidi. Ovo je brain dump za mesečne ciljeve za januar. To jest, mesečne, ne ciljeve, nego mesečne, sitne mesečne zadatke, tipa pozvati, zakazati nešto, zakazati i servis nečega. Ili pozvati majstora. Tako nešto sitno, što nisu konkretno zadaci, nisu konkretno posebno vezani za neki cilj, nego više usputne stvari koje ne bi morao da držiš u glavi, zapišeš tu i onda od njih, kada praviš nedeljni spisak šta treba da radiš, vidiš šta ćeš od njih da uradiš te nedelje. Uglavnom, znači sitni neki koji nam stoje oko u glavi kao treba da se promeni nešto, neki filter, zapisati, promeniti filter. I onda tokom meseca nekad u nekom bilo kom trenutku promeniti taj filter. Uglavnom, ovaj brain dump mi je veoma bitna lista u životu i dugo ga pišem. I mislim da će mi ovo biti dovoljno za ceo mesec. Ako ne bude, uzet ću još jednu stranu pozadi, ali mislim da će biti. Veoma je korisno zimati i ne spada u ciljeve. Realno, nije nikome cilj da popravi boiler. Nije ti to cilj za celu godinu, nego ti je to nešto što kao sad boiler zeza, treba da se promeni nešto u boileru. To je više zadatak, nije cilj. Boiler mi je samo primjer. Uglavnom, odmah sam prešla na januarske nedelje zato što neću da pratim ništa drugo. Pratit ću samo zadatke ovim januarskim nedeljama i pratit ću ove rutine. To ću pratiti. E sad, vratit ću ovaj obeleživač za mesec zato što povremeno uđeš u ovaj brain dump da vidiš šta još ima da se uradi. Uglavnom, ovo je nedeljni raspored i trenutno prvi obeleživač u prvoj nedelji. Sad ću vam objasniti kako sam razmišljala kad sam pravila. Htela sam da bude jednostavna dekoracija i htela sam da mi se ceo januar uklapa, zato sam koristila isti set, taj zimski set, tako da je sve plavičasto i sve se slaže.
ali nisam želela nešto mnogo ukraša. Želela sam da više fokus bude na ovome što se radi. Pošto prva nedelja logično ima 7 dana, ali pošto januar počinje u subotu, ova dva dana, tokom kojih uglavnom ništa ne radimo, samo pokušaš da svariš rusku salatu i da se oporaviš i naspavaš, tako da ova dva dana nije da će biti nešto puna obaveza, tako da sam ih ubacila u prvu nedelju, ubacila sam ih sve zajedno, znači ovdje ima 9 dana. Nije kao 7 pa 7 dana, nego je ovdje 9 dana, sa ta dva dana, subota i nedelja, koji su praktično onako beskorisni. Ostali dani imaju malo više mjeseca za pisanje. Onda su ovdje regularnih 7 dana i ovo 8. polje će mi biti ili za beleške ili ću da dekorišem, nisam još odlučila. I se tako zovu treću nedelju. I četvrta nedelja ponovo sam ubacila još jedan dan, znači ovdje će biti ponedeljak, utorak, sreda, ovdje će biti nedelja i ovdje će biti ponedeljak, zato što je ovdje 31. I nisam žela da pravim poseban raspored za 31. Htela sam da ga ubacim da sve bude u januaru, tako da mislim da sam ih baš onako efikasno složila da imaju dosta mesta svako za sebe. I na kraju januar statistika. Prošle godine sam koristila ove godine. Ove godine što još uvijek nije prošlo, zato što je sad decembar. Koristila sam bullet planer koji nisam snimala, zato što je bio pun nekako nekih informacija vezanih za posao koje ne mogu da snimam, ali koristila sam ga i pratila sam januarsku statistiku, u stvari pratila sam statistiku za svaku nedelju. I shvatila da mogu da pratim sve zajedno kao januarsku statistiku, tako da ću da probam to da uradim. To je da zapišem šta sam od ciljeva uradila, šta mi je išlo lakše, šta mi je išlo teže, šta mogu da podignem težinu, da radim malo teže, jer sam uznapredovala i slično. Znači, u suštini neke moje vođenje beleške u prethodnom mesecu, vi to možete i ne morate pišete, možete pišete statistiku za gledanje serije, ako gledate serije ili za čitanje knjige ili šta god. Ovo je u suštini samo kako sam ja odabrala i htjela sam da vam pokažem kako sam napisala ciljeve. Ovo je cela poenta bullet planiranja je da svako radi onako kako njemu odgovara. Tako da ovo je bukvalno kako je meni odgovaralo. Koristit ću ovu Uniball Eye Ultra Micro jer nju stalno koristim. Imam tri taba i ta tri taba, to je obeleživača, služi da lako nađem ovu stranu s rutinama jer ona treba da se štiklira svaki dan. Da lako nađem mesečnu i brain dump stranu, jer verovatno nešto od ovoga treba da se uradi. I da lako nađem taj dnevni raspored za nedelju u kojoj smo. I to je to, baš onako jednostavan. Nadam se da vam je jasno ovo što sam objašnjavala za rutine i za ciljeve. I za kvartale. Mislim da deluje komplikovano jer sam ovako nacrtala tabelice, ali kao, htjela sam da bude kao minimalistički, pa je sve ovako. Uglavnom, ako imate manje ciljeva, ne morate da pravite sve ove strane. Ako pratite filmove, možete da napravite stranicu za filmove. Ako vam treba veća lista nasumičnih želja ili lista za putovanja ili za pakovanje, sve to možete da ubacite u ovom prvom dijelu pre mesečnog dijela. A s druge strane, možete da prebrojite koliko mesečni dio zauzima strane. Recimo, jedan list, dva lista, tri lista, četiri lista, 5, 6. Znači, ukupno 6 listova mi je otišlo na januar. I onda možete da zaključite, ok, otići će 6 na februar i 6 na svaki mesec. Znači, 12 puta 6 je 72. I onda odvojite 72 lista, ukupno sa ovim. I plus, ja bih odvojila još 10 listova za slučaj da nešto zaznam. Možda 8 listova. Ukupno 80 listova bih odvojila i prebrojala. I to će mi biti rezervisano za nedelje. I onda će ovdje da mi recimo počnu beleške. I tu u beleškama možete dodatno da pišete knjige koje ste čitali ili da pišete dnevnik ili što god vam se sviđa. Uglavnom, prebrojite koliko vam treba za jedan mjesec i onda to pomnožite sa brojem mjeseci u godini. I dodate još malo strana za ako vam usfali, ako se nešto zeznete pa iscepate jednu stranu, uvek valja imati još koju viška. I onda od tog trenutka, znači posle recimo kod mene će to biti 80. strana, posle 80. strane, ovo ostalo vam je slobodno za beleške bilo kog tipa. I u fascikli obično držim stikerčiće, ali sad trenutno, pošto je sveža, nemam još ništa ubačeno. Tako da, to je to. Nadam se vam se dopada kako sam objasnila. Jedva čekam da vidim vaše slike. Tagujte na Instagramu smrčanbo.
Ako ste pravili, ako ste nešto dekorisali, slobodno tagujte tamo, postoji nagrađivanje. Ako tokom meseca, tokom nedelje nagrađujemo jednu osobu koja je slikala naš planer kako ga koristi sa paketićem, sa ovim stvarčicama za dekoraciju, tako da ako tagujete možete i da dobijete nagradicu. Hvala na pažnji, to je bilo to, srećno planiranje naredne godine!